Poštovani gledalci, evo, pozvala sam vas da budete sa nama u emisiji Dan pred nama na programu televizije Vranje i obećala sam da će nam doći gost koji je kompetentan i te kako da nam priča o tome kako i zašto se ovih dana osjećamo tako kako se osjećamo. Neće to baš biti direktno o emocijama, više će biti o našem zdravlju. Dakle, danas je sa nama primarius dr. Blagoje Timčić, internista, kardiolog. Dobar vam dan, doktore. Dobar dan, dobro vas našao. Pozdrav vama, pozdrav vašim gledalcima. S obzirom da sam se na početku požalila odmah na zdravlje, lepo ste mi rekli, dobro vas našao. Doktore, evo, ovih dana zaista nema ko se ne žali da mu nešto nije dobro, da je ovako, da je onako, ali sve to je uzrokovano nekim drugim stvarima, nekim promenama kojih možda nismo ni svesni. Možda ne bi trebalo toliko tragično da shvatamo to što nam se dešava. Šta je to što se, bavite se time, znam da široko poznajete svu oblast, šta je to što se dešava sa klimom? Pa, jedno vreme je čovek živeo u pećinama i izlazio iz pećina da lovi životinje, da se vraća u pećine i da bude u debelom hladu i da se čuva da ga neka životinja ne napadne. Umeđu vremenu je došlo do razvoja ljudskog roda, razvoja sistema uopšte, tako da je došla do izražaja civilizacija, nakon toga je usledila industrializacija i samim tim počele su mnoge fabrike da se puše, da se dime i tako dalje. I počelo je zagađenje vazduha na zemaljskoj kugli. To zagađenje zadnjih godina, zadnjih decenija dobija na užasnom intenzitetu, jer je izgleda lova ispred zdravlja. Jeste. U savremenom svetu, što mene ovako lično kao čoveka koji se bavi zdravstvenom problematikom debelo pogađa. I sad se ne vodi računa o tome koliko ima izduvnih gasova i na taj način se ozbiljno urušava ozonski omotač, vazdušni omotač koji se nalazi oko zemljine kugle. On se istanjuje i postoje takozvane ozonske rupe kroz koje prolazi nekontrolisana doza sunčeve svetlosti i to dolazi do ovakvih klimatskih promena koje mi sada u stvari doživljavamo i koje su katastrofa za zdravstveno stanje i životinje, i ljudi, i biljaka, i svega onoga što postoji na zemaljskoj kugli. Dakle, da, poremetilo je to kompletno jednu ravnotežu, jedan balans koji je postojao. Jedan disbalans je nastupio do neslućenih razmera. Pošto ja i vi imamo neke godine, jel tako, da, mi smo u najmlađem životnom dobu, sećamo se našeg detinjstva i sećamo se perioda kada se znalo kad je proleće, kad je leto, kad je jesen, kad je zima. Kada se nismo zatvarali u kućama tokom leta. Kada se nismo zatvarali a sada zadnjih godina, zadnjih 15-20 godina, postoje samo dva godišnja doba. Je to postoji samo zima. Neko dobro zarađuje i na klima uređajima. Pa zarađuje, kako da ne zarađuje, to je biznis. Čujem da jutros na televiziji Beogradskoj prodaja klima se povećala za 70% u odnosu na isti period prošle godine. Tako je. I potrošnja struje, znači ispada da je potrošnja struje sada veća leti nego zimi, što je neverovatno. Ovo sam teo da vam kažem. Sećam se ja kao dete, nastupi letnji period, tačno je da je vrućina i tako dalje, ali imali ste osjećaj neke prijatne toplote. Tako je. A sada kad izađete napolje, još ako nemate zaštitu na glavi, izađete u podne u grad, onda bukvalno samo što vam ne proključa tako mozak. Tako se osjeća. Znači, jedno opasno zračenje koje utiče na sve naše organe i sisteme. Nikada više nije bilo karcinoma kože, nego sad, nikada nije bilo više kolapsnih stanja, nego sad i tako dalje, tako dalje. I sada kada mi to kažete, molim vas da pojasnimo, da pričamo rečnikom, onim koji obični nas gledalci razumeju. Stalno čitamo u medijima, kolabirali nasred ulice, kolaps mladih ljudi, kolaps starih. Šta to stvarno znači, šta se desilo u organizmu? Šta se dešava u našem, pa u stvari ove užasne toplote dovode do užasnog stresa u ljudskom organizmu. I pod dejstvom stresa i pod dejstvom toplote, još ako nismo dobro obučeni, dolazi do naglog širenja krvnih sudova u koži.
A samo trenutak da vas prekinem. Taj stres kao stres mi ne doživljavamo kao običan stres, nešto smo se iznervirali. Nismo prosto ni svesni toga šta trpi naš organizam. Apsolutno nismo svesni, ali svesno ili nesvesno mi se izlažemo njemu. Nekada nismo kritični kad izađemo napolje, a nekada iz nužde moraš da izađeš i kad je najveća temperatura. I ovo je važno da vam kažem, da znači dolazi do širenja krvnih sudova u koži. Čovek u proseku u odnosu na svoju telesnu težinu od ukupne težine 7% ima krv. Znači ako imate 70 kg vi imate 5 litara krvi. Usled naglog, akutnog širenja krvnih sudova, sitnih krvnih sudova u koži, koža može da primi 1,5 litar krvi. I znači vi za vrlo kratko vreme vaš cirkulatorni sistem ostaje bez litra i po krvi. Kada ste kao da ste iskrvarili litar i po krvi. Kao da ste ušli u jednu akutnu anemiju. Trenutno. Trenutno, da. Kao kad krvarite recimo iz čira, iz debelog creva i tako dalje. I onda posledica toga je da imate manjka krvi u svim organima i sistemima. Imate manjka krvi u mozgu. Imate manjka krvi kroz krvne sudove srca. Manji protok krvi kroz bubrege i tako dalje. Tako da sve to dovodi do kompleksne turbulencije u našem organizmu, tako da mi imamo jednu havariju koja utiče i na naše mentalno zdravlje i na naše telesno zdravlje. Znači, kompletno smo, ajde da upotrebim tu vrenjsku reč, rasturili, ona užasna toplota nas totalno onesposobi i za mentalnu i za fizičku aktivnost. Zato kod povećane toplote, ako smem da pričam o simptomima, zbog manjka krvi u mozgu i zbog pada pritiska, dođe do vode do toga da smo mi ošamućeni, da imamo glavu bolju, da imamo vrtoglavicu, da se nekad zanesemo, ne daj bolje, Bože, da nalete neka kola na nas i tako dalje, pa sve to ide do toga da se padne na ulici. Vi imate sada intervencije hitne pomoći na ulicama. Pogotovo ako se radi o starijim pacijentima koji imaju manju fleksibilnost krvnih sudova, znači njihovi krvni sudovi ne mogu tako brzo da se prilagode na novonastalu situaciju. Imamo jedno opšte konfuzno stanje, kroz bubrege imamo smanjen protok, pa se manje luči mokraća. Preko kože imamo lučenje tečnosti, a ta tečnost ne izlazi, ne znam iz čega, nego izlazi iz krvotoka. I onda krv naša postaje gušća. Znači, to nekontrolisano znojenje s druge strane može da dovede i do gubitka nekih elektrolita koji su izuzetno važni za pravilan rad srca. I onda kako se bori organizam, kako se bori srce koje se nalazi odjednom u očajnom stanju, srce je u uplašenom stanju. Reaguje tako što dolazi do, kompenzuje svoj manji priliv krvi ubrzanim radom. Dakle, zato poslednjih dana se žalile, pa čak i evo iz ličnog primjera, osjećam tu jako lupanje srca u grudima i neki kažu u grlu osjećaju. Pa neko osjeća, ne legnete da spavate i čujete kako vam srce u ušima odzvanja. Znači, to je u stvari refleksna tahikardija, tahikardija znači ubrzan rad srca i to je normalna pojava, srce se bori da nas očuva u životu, time što će brzo da radi i brzim radom malo da pokuša da digne taj krvni pritisak kako bi imali dovoljan priliv krvi u svim organima i sistemu. I koliko je sad to teško? Ovako kako mi pričate, teško je za potpuno zdravu osobu. A koliko je teško za one koji su već bolesni od kardiovaskularnih oboljenja? Tako je, bravo. Upravo sam teo to da kažem. Ovaj problem je ozbiljan problem za potpuno zdrave osobe, mada ne postoji idealno zdrav čovek. To da znate, ali onako, bar mi koji mislimo da smo zdravi. A možda zamislite ljude koji imaju recimo popuštanje srca, koji imaju anginu pectoris, koji su skloni pred skakanju srca, dakle nepravilnom radu srca i tako dalje. Jer samo brzan rad srca kod pacijenata koji imaju anginu pectoris nije dobar, jer može da izazove anginu pectoris, da pacijent zbog uticaja sunčeve svetlosti u, da kažem, nenormalnim količinama, ako tako mogu da se izrazim, dovodi do toga da zakrečeni krvni sudovi
a manji protok krvi je zbog pada pritiska, imaju manji postoji manji dotok krvi u srčanom mišiću i eto angine pectoris. S druge strane, pacijenti koji su skloni preskakanju srca, ima ubrzan rad srca, takođe je poželjan jer možda izazove dodatno i poremećaj u radu srca, čak i maligne poremećaje ritma, pa ništa neobično da stariji ljudi završe letalno, daleko bilo, na ulici. I ono što je, želim da istaknem, značaj znojenja. Kada se znojimo, onda gubimo vrlo važne elektrolite koji su izuzetno bitni za normalno funkcionisanje srca. Ako se recimo izgubi kalium, izgubi se magnezijum, kako da ga nadoknadimo? Tako dalje. Samo ovo da kažem, pa ću da vam sam, i onda sam taj gubitak tih elektrolita može da izazove takođe naprasnu smrt. Kako da ga nadoknadimo? Većim unosom tečnosti. Obične vode. Obične vode, znači kad je temperatura veća, izađete i ženama je lako jer stalno nose torbe i flašice sa vodom. Torbe i flašice sa vodom, pola litra vode u torbi i slobodno pijte vodu iz flaše na ulici, ništa vam neće biti, nećete se mnogo obrukati, nećete izgubiti od imića. E, doktore, sada imam jedno pitanje za vas, s obzirom da, eto, i pričali smo o našim godinama, možete li jednu razliku da mi napravite? Kako su se i našta žalili pacijenti koji su kod vas dolazili pre 10-15 godina, a kako to izgleda danas kada dođu? Kako su ti vaši razgovori izgledali tada, a kako sada? Kako kada uđu kod vas u ordinaciju? Šta danas kažu, a šta su govorili pre 10-15 godina? Da li primećujete da su pacijenti edukovaniji sada kada dođu kod vas? Da li su svesniji svega ovoga što smo do sada pričali ili ne? Pa uglavnom jesu edukovani, zahvaljujući pre svega novim informacionim sredstvima, to čuju i baki i deke preko kompjutera, njihovi unuci, snahe, sinovi prenose neka znanja iz medicine, tako nešto više znaju. Ranije su ono što lično osjećaju, to su pričale, a sada već počinju da pričaju stručne stvari iz medicine, tako da sam se ja neretko nalazio u situaciju, čekaj s kim ja to razgovaram, da li razgovaram sa pacijentom koji nema medicinsko obrazovanje ili razgovaram sa nekim zdravstvenim radnikom. E tu želim. To me raduje. A je to me raduje. Hoću da ali, pitam, da li je za radovanje ili za ne? To me raduje. Zato što sam stekla utisak da se previše bavimo internetom, previše toga sami sebi dajemo dijagnoze, i da li je to veća opasnost sada? Ne, ali sam rekao, nisam završio misao, ali se na tom internetu nalaze i poluinformacije i netačne informacije. Znači, pacijent koji nije zdravstveno obrazovan, on može da prihvati poluinformaciju i lošu informaciju zdravo za gotovo i da na taj način samog sebe dovede u situaciju da počne da razmišlja kako je težak srčani bolesnik. I to meni smeta na internetu, što ne postoji mehanizam filtriranja pravih informacija, što ne postoje članci gde se običnim jezikom, kao što ja danas pokušavam najprostijim rečnikom da pričamo o delovanju vrućine i tako dalje, nego pacijenti pročitaju nešto na internetu i na glavački. Dođu vam sa dijagnozom. Kod doktora i ranije su, čini mi se, nešto pacijenti bili izdržljivi i sada ako ga nešto pecne u grudima, tog trenutka se ide u bolnicu. Da li smo uplašeniji, doktore? Jesmo uplašeniji, mi živimo u, mora da imate u vidu decenije koje su za nama, gde smo u jednom hroničnom stresu već treća decenija. Znači, a stres je jedan od najodgovornijih faktora kada je u pitanju bolest, kada su u pitanju bolesti srca i krvni sudovi, bolesti ostalih organa i sistema. Koliko vam je teško, doktore, kada vam tako dođe pacijent sa već izgrađenim nekim mišljenjem na osnovu svih informacija koja prikuplja sa svih strana i on je već sebi postavio dijagnozu. Koliko vam je sada teško da takvog pacijenta lečite? Sad mi nije teško, jer sam ja izgradio medicinski autoritet, prema tome pacijent dođe sa svojim mišljenjem, a izađe sa mojim. Znači, i stvarno to doktor treba da bude izuzetno sugestivan. Zato ste vi danas kod nas u jutarnjem programu. Treba doktor da ima strpljenje, ima razumevanja za pacijenta. Nekad pacijent dođe zbog
sa medicinske tačke gledišta, zbog, ajde da ne kažem gluposti, ali sigurno zbog neke neprijatnosti koju on osjeća, vi ste u obavezi da ga saslušate. Mnogo je važna ta topla ljudska ta reč. Prva reč, prvi kontakt, nažalost to se na svim punktovima u zdravstvenom sistemu ne dešava. Čovjek i da dođe zbog banalne stvari, on je došao uplašen. Morate ga razuveriti, morate mu ispričati priču, objasniti mu razlog njegovih tegoba i nekada ga vratiti kući bez lekova. Nekada priča sa pacijentom dovodi do izlečenja pacijenta, a ne davanja lekova. Svi smo mi živi ljudi i strah kod svakog od nas postoji u manjoj ili većoj meri. S druge strane, imate i pacijente koji su nekritični prema svom zdravlju. Oni dođu recimo sa srčanim udarom, sa užasnim tegobama, sa hladnim preznojavanjem i žele da tome ne pridaju nikakav značaj. I kažu, ja hoću kući, neću bolnicu i tako dalje. Onda morate da imate malo drugačiji pristup prema takvim pacijentima, da ih ubedite da je lečenje u bolnici neophodno, da je to u interesu njihovog zdravlja, da je u interesu njihove porodice i tako dalje. Pogotovo ako se radi o članu porodice koji, da tako kažem, izdržava porodicu. Tako je. Dakle, 2017. godine smo mnogo uplašeniji pacijenti nego pre 10-15. Pa ne, ovo je hronično, to je otprilike to, ali to, znate, svaki stres ima i nešto što se zove kumulacija. Pa vam se sve to nakuplja. Nekada... A kako da se izlečimo, doktore, koristim priliku da spremam, kako da se spasimo od tog stresa koji je uzročnik svih ovih bolesti koje ste rekli? Mislim, kako da ga umanjimo kada nam se dešava? Šta da radimo? Nema nam spasa, ali umreti nećemo. Naš vladika Nikolaj Velimirović je lepo rekao, daj mi Bože moći da rešim problem koji mogu da rešim. Daj mi Bože moći da onaj problem koji ne mogu da rešim, da ga pustim da ide svojim tokom, kao karavani kad prolazili iz dela Bore Stankovića, i daj mi Bože mudrosti da razlikujem te dve stvari, problem koji mogu da rešim i problem na koji ne mogu da utičem. Jednostavno, treba se saživeti sa stresom i ako naletite na neku stresogenu situaciju, pokušate da rešite, ali ne srdžbom, ne galamom, ne vikom, nego na jedan elegantan, kulturan, civilizovan, vaspitan način. Za to normalno nekad je potrebno i životno iskustvo. Tako. Jer znate, vrlo često imate ljude koji pričaju, ja na osnovu iskustva mislim to i to, ili nemam dovoljno iskustva da bi o tome pričao i tako dalje. Ako naletite na životnu situaciju i prepoznate da je to stres koji ne možete da rešite, šta onda? Kako se to saživeti onda, sa tim? Kada vi to kažete... Nema specijalan savjet. To kroz jednu priču prihvati, to je to, zamislite kad pacijentu morate da saopštite da ima maligno oboljenje. Kako je to, doktore? To je stres obostrani. Da. To je stres i za doktora, to je stres za člana porodice. Na jedan fin, elegantan način uvedete ga u priču, da ja sam imao takve situacije, nažalost, i onda morate da mu pričate priču do te mere da on shvati, da se saživi sa tim i da to nije toliko dramatično, strašno, da nije kraj sveta. Razumete? Nije vam lako kada dođemo do tih tema, nije lako nikome u toj situaciji. Ja sam zaista želela da iskoristim priliku da sa vama napravim ovako malo jedan opšti razgovor, širi, s obzirom da zaista vi možete da govorite sa ove pozicije ja iz mog iskustva, možete sa te pozicije da govorite. Nismo rekli šta savjetovati pacijentu. Sad ćemo, doći ćemo do toga, ali ja namerno produžavam naš razgovor. I svakako, mi stalno slušamo te savete i ne znam, to je prepoznatljivo, flašica vode, ne znam, slojevito oblačenje, ne znam ovo, ne znam ono, ali nismo uvek u prilici da možemo tako da se pripremimo, nismo uvek u situaciji, iskrsnu nam neka dešavanja. Osim ovoga što ste nam sada rekli, zaista treba se saživeti. Da li se treba saživeti i sa tim visokim temperaturama? Ne možemo protiv Boga, ništa, Bog je iznad svih nas, tako da to treba prihvatiti, za to se treba psihički pripremiti. Tako, to vas pitam.
pre izlaska psihički, napolje. Krenete na more i očekuje vas put 6, 8 sati, 10 sati i tako dalje. I vi znate da vas usput čeka vrućina, da vas čeka saobraćena gužva, da vas čekaju nevaspitani, nekulturni vozači, neko može da se uvredljivo ponaša prema vama. Vi sve to primite sa osmehom i sve to prihvatite na jedan normalan način. Znači, mi ćemo morati u buduće, u narednim godinama, da budemo spremni na to da imamo vrlo oštre zime sa temperaturom koja ide ispod 20 stepeni, ispod nule, i na temperature koje će prelaziti 40 stepeni. To su vrlo visoke temperature, ne treba se eksperimentisati i igrati se sa tim visokim temperaturama, jer kad temperature pređu 45-46 stepeni, a vi se dugo izložite suncu, evolucija ljudskog roda ne ide tako brzo. Ako i dalje važi Darwinova teorija. Ako da pri visokim, mnogo visokim temperaturama dođe do koagulacije bjelančevina u našem organizmu, to otprilike kao kad stavite da kuvate jaje, znate ono jaje bjelanac, to su bjelančevine, stavite ga na temperaturi, ono već se zgusne, strdne se i tako dalje. Tako znači i sada moramo da smo pripremljeni na to, mora stanovništvo da se edukuje, da se stanovništvo stalno priča o tome. I ja kažem, nažalost, nailaze nam, bojim se, da ne budem prorok neki, i nailaze godine kada će biti veće temperature, kada će biti veće hladnoće, na koje stanovništvo mora da se pripremi. Znači, taj psihički moment, psihološki je vrlo bitan, ne samo flašica vode. Stanje duše proizilaze mnoge bolesti. Tako. Zašto se mnoge bolesti nazivaju psihosomatskim bolestima? Jer imaš nervozni ste, imate neki stres, šta vam se dešava, dobijete glavobolju, postajete razdražljivi, postajete prgaviji nego što ste inače bili, počne da vam lupa srce, počne da vam probada srce, znači iz glave ide prema srcu, počinje mučnina u stomaku, želudac reaguje, možda dobijete funkcionalnu kolonopatiju, funkcionalni problem debelog creva sa nekontrolisanim pražnjenjem stolice, tako dalje, tako dalje. Znači, iz stanja duše proizilaze mnogi, mnogi problemi, čak i imunitet nam pada ako nemamo da amortizujemo. A da li vredi, doktore? Svim bolestima. Da, sad sam htjela nešto da vas pitam. Kažu, autosugestivno sebi govoriš pre nego izađeš napolju, tip, eto, za tu situaciju, da, znam da je napolju vruće i bit će vruće, iznojiću se i piću vodu i da... Da li to deluje pre izlaska, na primjer, i pre takvog perioda, bilo da je hladno, bilo da je toplo? Deluje, ali ne kod svih ljudi. Nismo svi mi jednako sposobni da vršimo autosugestiju prema sebi. Kod nekih deluje, kod nekih manje deluje. Sve to zavisi od... Ali treba probati, tako? Ali u svakom slučaju treba probati vrućina i ja to moram da izdržim. I to uđe u tvoju glavu i ti ne razmišljaš više o vrućini, nego tome da to treba da podneseš, da izdržiš i da se jednostavno sa tim pomiriš. A da li pomaže da zamišljamo sneg napolje? Pa sad baš ne bi bilo dobro usled leta, ali možda pomogne. Zašto? Napolje je sneg, napolje je hladno. Ja moram da se pripremim, da nosim cipele dole sa onim urezima, kako se zove, sa kramponima, i tako da se ne kliznem. S druge strane, stavit ću šal. Da li je tačno to, doktore, da je čovek sam sebi najbolji lekar? Apsolutno. Slažete se za time, bez obzira što ste vi lekar po profesiji? Apsolutno. Ja nekada zavidim pacijentima koji nisu zdravstveni radnici, koji nemaju pojma o zdravstvu. Verujte mi, oni su najposlušniji pacijenti, oni su najsrećniji, jer ne znaju šta im fali. Zašto ovo pričam? Zato što postoje mnoge bolesti u medicini koje ne bole. Ne boli povećan krvni pritisak, ne boli šećerna bolest, ne boli gojaznost, ne boli povećane masnoće, i sad ne mogu svega, ne boli pušenje cigareta, ne boli. I tako dalje, ali se osjeća, da, to ste dobro rekli, i onda oni se ne javljaju lekaru, što nije dobro, ali ne doživljavaju na dramatičan način saznanje da imaju šećernu bolest, da imaju pritisak i tako dalje. Nažalost, to sad kažu, manje obrazovani ljudi bolje prolaze kad su te bolesti. Pa kako da ne? Znači, kada je u pitanju, kad vraćamo se na internet i na neka saznanja koje nisu korektna. Na internetu ima sve i svašta. Kažu vam, na primjer,
smrsete za dva meseca 20 kila. To je katastrofa, to je strašno, to je nedopustivo da se takve reklame puštaju, jer takav način gubitka telesne težine može dovede do teških zdravstvenih problema. Ali, nažalost, Ali vi ste, doktor, imali jednu formulu, ja sa vama dugo sarađujem, znam da ste imali jednu formulu za zdrav život, pa evo da kažemo to našim gledalcima sada. Da li ću ja sad da se setim te formule? Ovo cigare nula. Tako je. A onda pet kolesterol, da ne bude iznad pet, da pešačite najmanje 3 kilometra i ne mogu da se setim sad, jedinica nešto je bila... Nešto za vodu? Ne mogu, nije bitno. Nije bitno, ali dobro, ali to je vaš uglavnom savjet za vaše pacijente, ali i uopšte za bilo. Ja sam inače, da vam kažem, veliki pristalica i to kad god idem na televizijama, vrlo često svih ovih godina, ja uporno insistiram činjenicu neophodnosti fizičke aktivnosti. Hodanje, kretanje, fizička aktivnost 3 do 5 km pešačite danas u stabilnim vremenskim uslovima, to je najbolji prirodni antistres. Antidepresiv, da ga ne uzimamo nego da hodam. Antidepresiv, prirodni anksiolitik, depresija je neraspoloženje, anksioznost je strah. Da li to pomaže? I evo, ja stalno prekidam, ali moram takav je ovaj razgovor. Hoćete celu medicinu da me... Ne, da, ali da li to kretanje može da bude i ono što se savjetuje domaćicama kada si nervozna i kada si pod stresom, napravi jednu generalku? Kako da ne? Kako da ne? Pa nije stvar samo u varijači. Nije stvar život u kuhinji, ako hoćete. Žene mi vrlo često, domaćice, kažu, ja sam ceo dan na nogama. Da. Da, ali to je statički rad mišića, vi morate da se krećete, morate da izađete u prirodu. Onda mi kažu, ja, doktor, imam bicikl u kući, onu, kako se zove, kao trenažer i tako dalje, pa ja to mogu da vratim. Ne, vozite bicikl napolje, budite u prirodi, kontakt sa prirodom je od neverovatno dobrog značaja za opšte zdravstveno stanje svakog čoveka. Dakle, bilo je primjer mnogo puta sam čitala o tome da kada bi neko, nažalost, oboleo od neke teške maligne bolesti, kažu da je pomagalo vraćanje na izvor života, tamo gde si se rodio, tamo gde si nastao, da to... Tako, peše, ja volim da slušam nekad i narodnu muziku, Tako je. Sve vrste muzike, ali i narodno, ima jedna pesma, ne znam ko peva, ali metar moga sela, Amerika cela. Se sećate vi te pesme? Eto, došli smo do toga, ali to pomaže zaista. Pa kako da ne, pa to su koreni zavičajni koreni su najslađi, najdrži, oni ostaju memorisani u vašoj glavi do kraja vašeg života. Vaše najlepše, najbolje mesto je vaše rodno mesto. Pa kako god je, kao što ne možda menjate roditelje, tako ne možda menjate ni svoje rodno mesto i one koji se stidi svog porekla i svog rodnog kraja, svog rodnog mesta, mislim da nešto nije u redu. Da, svakako. A samo za kraj, evo, ja baš sam iskoristila priliku što ste vi došli kod nas. Molim vas, s obzirom zaista opet se vraćam na iskustvo koje imate, na saradnju sa građanima Vranja, da ste tu svoju karijeru, mislim, i počeli i radili i sve. Kako procenjujete zdravstveno stanje stanovništva naše grada, Vranja, mesta, sa okruženjem, sa selima? Kakvi smo u celini? Koliko poštujemo ono što lekar kaže? Koliko se pridržavamo? Jesmo li prosečno zdravi? Prosečno, ne znam sa kim hoćete da se to uporedi, a kad su u pitanju kardiovaskularne bolesti, mislim za tu oblast da sam kompetentan, nije dobro. I neka vrsta smo proseka u Srbiji u odnosu na druge okruge. Vojvodina je nešto ispred nas, jer tamo ima mnogo dijabetičara, tamo ima mnogo gojaznih ljudi. A inače, što se tiče kardiovaskularne problematike, mi izuzimamo, nažalost, treće mesto u svetu, ispred nas su samo Rusija i Ukrajina. Znači, zdravstveno stanje našeg stanovništva nije na zadovoljavajućem nivou. I od izuzetne važnosti je zdravstveno vaspitni rad i stalni rad sa pacijentima. Ja sam veliki pristalica i veliki pobornik preventivne medicine. Preventivna medicina počeo od emisija ovog tipa, pa kroz organizovanih predavanja,
u onoj, ovoj prostoriji i tako dalje, je od izuzetnog značaja da se na vreme skrene pažnja pacijentima na značaj problematiku, recimo, povećanog pritiska. Često kažem da je danas nedopustivo da se umre od hipertenzije, nedopustivo je smrti. Postoje lekovi, isto važi za gojaznost, isto važi za šećernu bolest, isto važi za apsolutni prekid pušenja cigareta, za povećane masnoće i tako dalje. Najteže je boriti se sa hroničnim stresom. Tako, ako to narod shvati, da treba da je to savladivo, da se to dobro kontroliše, onda možda je da očekujemo i bolji i dugi život. Savremena medicina danas ne insistira samo na dužini života, nego insistira i na kvalitetu života. Dakle, do krajnjeg, do zadnjeg dana, bukvalno da ste na nogama i da možete da obavljate osnovne funkcije, da niste na teretu sebi, da niste na teretu porodici, da niste na teretu društvu i tako dalje. Doktore, znači, ta preventivna medicina od izuzetnog značaja, jer ako preventivna medicina dobro i kvalitetno obavlja funkciju za koju je predviđena, onda će i doktori u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti, dakle u bolnicama, u kliničkim centrima i tako dalje, imate daleko, daleko manje posla. Manje posla. Upravo sam htela da vas pitam za preventivnu medicinu, pošto ste između ostalog rekli da i emisije i razgovori ovog tipa su vrsta prevencije. Tako je. Kako onda i šta možete da poručite vašim kolegama koje mi novinari stalno zovemo da dolaze u emisije? Evo, moram ovog puta da kažem to našim gledalcima, da se još nije desilo da doktora Timčića pozovemo, a da se on ne odazove našem pozivu. Međutim, sa druge strane, ima mnogo, mnogo njegovih kolega koji nikako ne dolaze i ne odazivaju se, a evo, sami ste rekli, svojim odazivanjem, dolaskom u ovakvim emisijama, na predavanjima, oni smanjuju posao svojim kolegama u sekundarnoj zdravstvenoj zaštiti. Pa dobro, Vranje ima odlične doktore, ali to nismo rekli. Samo ovo da kažem, postoje ljudi koji se boje da se eksponiraju. Čega se boje? Pa boje se jednostavno kamera. Evo, bili ste kod nas, čega se boje? Šta vam se desilo? Pa dobro, pustite, ja sam bio do sad 100 puta. Ali evo, i kako ste doček imali ovde, moje koleginicu? Pa ovde je vrlo prijatno, hvala vam, stvarno, vrlo ste fini, divni, gospodine. Čega se onda oni boje? Da li je to racionalan strah? Pa, znate, postoji, to je iracionalan strah, strah od javnog nastupa. Ne može svako da izađe pred par hiljada ljudi da govori. I oni se osjećaju, verovatno, kada dođu ovde i stvarno se ti obraćaš. Ne obraćam se ja samo vama, obraćam se i vašim gledaocima, tako da i nemojte te kolege da dovodite u neprijatnu situaciju. Ako vas odbiju, uvažite to, ja vas molim, jer znam kolege kojima sam ja govorio. Ja sam govorio u svoje vreme kolegama dosta više da idem ja po televizijama, ajde neko od vas neka krene, ne mogu. Mislite da zaista ne mogu ili ne žele ni da se Ja nisam za to, ja mislim da je u pitanju osjećaj nesigurnosti, osjećaj, a i nemojte takvog čoveka da mučite, da se ali da se ne možemo pa ni sve jedne te iste doktore. A ne treba, pa da. Ne možemo. Evo, želela sam da to istaknem, da ta Hipokratova zakletva veže na preventivu i sve ostale vaše kolege, ne samo vas. Ja znam, ima kolege koji dolaze. Ima, hvala njima. Doktore, nadam se da će ovo, da su ovo čule druge kolege, pa će da uvaže vašu primjedbu. Ja se pridružujem vašem apelu da što veći broj doktora učestvuje ovde. Ja insistiram na doktorima. I u drugim medijima, da. Zovite prvenstveno doktori iz preventivne zdravstvene zaštite, prvenstveno iz doma zdravlja. Nije stvar u tome da dođem ja ovde da pričam kako se leči infarkt miokarda. Tako je. Nego kako doći do toga da se infarkt miokarda uopšte ne pojavi. Da se ne desi. Doktore, divan razgovor s njima. Jeste vi zadovoljni? Drago mi je, ako ste, ja jesam, ne znam vi. Ja jesam, ja se iskreno nadam da su i naši gledalci zadovoljni, jer je sve ovo pre svega zbog vas, dragi gledalci, kako da vam pomognemo da prebrodite i stres i sve one bolesti koje donosi stres. Doktore, mnogo vam hvala što ste bili. Hvala i vam.